Yes, Jirovsky. Perizer, ljudi, no. Sela Malinca prije ko brdo. Pozdrav za najvećeg kralja TikToka, Eniza. A šta je za vas dvojicu? Baba, samo merhabe, kako ste? Aleku, sala. Znaš ti, Meša, da sam ja plakao za Brnju. Šta si plako? Zabrnio plako kad sam ja pomna zako, a to je ovan je bio na TikToku najbolji ovan. Eto, imao na sebi Ovo. oznake neke. Svaka Hoću da čast, otkrije. životinja, životinja, nema ljudi, zavole ljudi, životinja, ja govor. Ramiz ga zaklu kurba. Nije tamo njega htio zakat, ali on je pokušao da udari Armine, dijete u Armine. mene kod komšije i on je završio svoje. Nešto mi A ja. gledaju, šuti, gudi, nešta je gledaju Kaži, bio? je ovo Tu Max što se sučam tri ovim puta ovnovim, ženi? ovnovim. Aha. Ovo je što pita za žene, nek ide kući. Deni, Ujmo, znaš ko ti, riječ, Maxe? Armine, ko Pa Armine? nije vam jedan napisao, napisao jedan mijenjao što te sve prijatelje za obnajavit blok, ćao. Omare, ova mare. I ti ideš na blok. Nema dva, prati te, ćao. Tu je, sve je Pa tu. prvo želi se pogledat i ti Meša Ege i ovaj Deni, što sam snimio. Znaš ti Denija, Max? Deni, bo ne štaj. Čeka, bone, taj bol, na aero krenu. Čuj, Deni gde što pa? smaraka pokili. Ja. Ovo sam Marok ovca. Puno je to, Janja Max. ti na 45 Marokov. Alo, ba, slušaj me. Ja ću dat kilu babine vage, kilu babinog mesa za Ej, 45 maraka, ja jebote. jedan plaćao 5 maraka makaze to šice. Sad makaze 20 maraka u trgovini. Ozmio mašinu, 150 plaćao, sam čao. Platio da, imam ja mašinu. Da si je šišat jebote, ona neće na svadbu ići. Znam, Bože. Tu je šiša, ovo je 45 maraka kilu janje. Ne da vam penje ćeo. Pa Ramize, ti samo imaš Ne koze, si je bola, nije skaj. to janje, aman je u Ramiza koze, janja drugačije izgledaju. Ej, Če ljudi, si prodali čovjeku Slavku? janje, Novi je zaklali Dino, i ispekuj prosim, ga. novi je Dino, evo tako. U janjetu našli pravo. Šta su našli? Pravo. Pravo. Eto, ništa, ja sam imao janje, umre u janje, su našli kila meda i to zapakovao. Ga ja postaću vegetarijanac, ali ti ne dam 45 maraka za kilu janje. Jevo te kurac ti turbo ovce. Ramze, koliko glavuća bude tamo, sama? Ma ne, Bez dvije marke glavuša. ne, možda hoćeš. Pa šta je tu tebe ovca radila u vladi? Jebe ti. Jerane, Pa... tebe da. Ramze, čuješ li Denija? Ne čujem. Upali ga, oče što te pita, kaže. Pa, ajde, kaži. Daj mi reci, kad je tako, kad se tako razumiš oko janjadi, znaš li šta oko ptica, koja ptica roni pod vodom? Ona koja tebe ušuti. Ozbiljno te pitam. I odmah ne mene. I Ujebem stavljamo, se! čekamo da Vladimir Ćora, tata opet si me baci. blokirao. Držim pramenke, to su ovčarke ovce, pita čovjeka, Vladimir tata, Jebem i tebe i pozdravim. pramenku da jebem. Ramze, odmitaj ga. Ne, da ti tebe mi to... Ajde ti malo. Nemoj meni. Što me Odmitaj mjuta? meni. Mjutaj mene. Umeša ta Egeta, evo Hule, prati Hule! Bati sta Hule! Hule, prijevoč. Eto, Deni. Šta? Ej, ja mi ona mnoski rinio se Mjuta. Ujebem ga čorava, on se ovde nešta, jebem Ej. te! Što si rekao mjuto, Deni, a eka, eto i tebe sad. Nisam tebe, tebe čujem. Ujebem ga, jebem, sad te blokiram. Ej. Znaš, kad je on pravio
live. I sad, da uđeš u goste, da bi opstuo, moraš odgovoriti na pitanje. Kod Maksa, evo. Ako ja, Ramiz, ako umene, govoriš pogrešno... U mene ti je tali kaniz, samo pa ti vidim što te prekinam. U mene ti je, kad ja radim live na Facebooku, u narodiju, ako ne podiriš live 50 puta, nemaš unići, ne odoj pjesmi. Pa ne bi ti ni učito. I uđe Zio, neki iz Gračance, i selam, kaj je njemu Deni, kaj je njemu Ramiz, znaš li Hasana? Iz Gračanci, ovaj kaj, koji Hasan? Znaš li Hasana? Pa kaj je lova, kaj ne znaš, ajmo kaj je blok napolje. Izbaz se zove. Ramize, znaš li Keku iz Orahovci? Znam, bio mi bivši punac i ne daj Bože više da bude, ajmo dalje. I da kao... Ti, radiš. Išao sam juče na razgovor. Moram ovaj da osposobim. U bingo. U bingo. El mini. Da. Sada tu vas u Zolotko vrto. Bingo, ljudi, tu radite ovaj, za ženama. Gledajmo Ratkape. Evo, Mahtije. Ravize, pitanje, Ravize. Šta dobiješ kad izvatiš fes? Šta je to, Ramze, raspored časova? Vaktija. To vaktija? Ja. Kako je to vaktija? Sad će prekrenuti kameru. Kako se prekrene ova kamera? Ko je Ramze, evo? Ede, ne pili. Opin telefon. Becio. Ovako isto krenite, ne mere ovako. A kako, šta ti Ramazana jelka ti tu u kući neka? Šta je tu tamo kišeno? Ovo ti ovdje piše i sada malik. Ma pusti priča... men tu! Joj, majko moja, ovako priča kako vodi radio, majko drago. Ovdje kamera preokrije. Repko i čope bate u bolu. Pita te, Lenin, koliko je vaš radnog staža, Max? 50 godina. A, čuo se ovo ime, 50 godina. Pa vidim ja ti prno u fenjer. Ne, ne, toliko... Kako se, evo vidiš, ne mene se prijeti, vidiš. Kako je to ovak ti i ja? Kiper. Nema veze, Mirza, mora mi neki vas koji je bava. A, Doni. Ramzi. Kakav ti je to balan kalendar iz 1444. godine? Bo, se mi Hitler nije bio. Ovo ću tebi dati. Tu je šliver, tu je šliver. Šta radi? A vidiš što te pio u Ramazanu? Kaže Deni, jesu to suhe šljive? Nisu, boga mi, ove, vidiš, smokve, vidiš. Eto, smokva. To bio od čovjeka koji... Za Ramazan, kad budem emisio, ovdje da mogu koji pojaš. Sve što pitaj, ljudi. Aha. Hej! Urme.